Zdravo svima, evo predstavljam vam moju najnoviju tašnu marke Cucinelli. Do sada nisam imala ništa od tog brenda, međutim nedavno sam ga otkrila i jako mi se dopadaju tašne zato što nisu preskupe. Znači nisu u kategoriji cena kao Louis Vuitton, Chanel ili šta ja znam već, Dolce Gabbana. Pristupačne su, lepo izgledaju i ja sam htjela da kupim medium model, međutim našla sam ovaj mali model u baš boji koju sam tražila, veoma povoljno na jednom sajtu, daću vam link tog sajta. I platila sam je 85 eura umjesto 270 eura. I dobila sam i fakturu koja potvrđuje da je u pitanju original, tako da što ne bi kupili kada možemo jeftinije. Ja ću vam dati imena svih tih stranica na kojima možete kupiti malo jeftinije brendirane stvari, uz naravno neku garanciju da je to original, kao na primjer sajt Vestiaire Collective, gde mnoge devojke iz regiona, znači Srbije, Hrvatske, Rumunije, Bugarske, prodaju svoje stvari. Tako da možete i vi, ukoliko imate nešto brendirano, čega želite da se eventualno oslobodite. Međutim, oni uzimaju veliki procenat, to vam mogu reći, ali opet prodate, oni to kontrolišu da li je original i onda dobijete vaš novac. I tako sam ja kupila ovu tašnicu i najvjerojatnije ću na jesen ipak kupiti medium model. Kao što vidite, uz tašnu dobijate jednu malu ručku za nošenje tašne onako u ruci i dobijate jedan malo duži kaiš kojima možete da nosite tašnu crossbody. Onda imate ovaj jedan deo kožni, kao što vidite tu, za povlačenje ovog rajsvršusa koji se nalazi na drugoj torbici, jer ova tašna je sastavljena iz dva dela, kao dve posebne torbice i to je baš i ono što je čini originalno. Tako da iz profila, evo kako to izgleda, jako interesantno, znači imate ove nitne za otvaranje pregrada ukoliko želite da stavite nešto krupnije ili ukoliko želite da lakše izvadite stvari koje su u tašni. Kao što sam rekla, tu imamo ime brenda, znači Cucinelli, na otvaraču tašne. Kada otvorimo tašnu, to je otprilike ovako. Sada imate i modela u kojima u unutrašnjoj strani imate onaj tag na kome piše Cucinelli. Probat ću da vam to ubacim u video, a u ovom konkretnom mom slučaju toga nema. I imate znači ovaj zadnji deo. Sada ću vam prikazati kako tašna izgleda kada stoji uspravno. Evo, pogledajte tašnu ovako u uspravnom položaju, znači meni se jako dopada što ima ta dva dela i deluje kao da je iz dve male tašnice. Onda kada podignete ovu ručku, lepo se odvaja prednje od zadnjeg dela i to je meni baš onako cool. Jako je lepa, meni se jako dopada, znači imaju u mnogo boja te modele. Znači možete naći boju koja vas interesuje, koja vam odgovara. Tako da, kažem vam, cena je pristupačna ukoliko želite da imate nešto kvalitetno, brendirano i da ipak je neka marka, a pristupačna većini ljudi. Sada reći ću vam još nešto. Kada sam bila u Srbiji videla sam da mnoge takozvane influencerke ili blogerke prodaju na Instagramu svoje stvari i na većini tih stvari piše kopija 1:1. Jedna kopija nikad ne može da bude original, ne može da bude 1:1, može samo da bude kopija i to je to. I to ja razumijem da neko kupuje fake ukoliko nema uslova, a želi da ima nešto lepo. Međutim, kupovati fake i praviti onda Instagram profile na kojima prodaješ maglu ili kako možeš sve da imaš i kako si prebogata i kako ima se, može se, a u suštini sve je to lažni sjaj. Budite skromne, realne i mnogo će bolje biti za vas.
Ukoliko želite da kupite neku stvar brendiranu malo jeftinije, ja ću vam ostaviti sve linkove sajtova na kojima ja konkretno nalazim stvari koje želim i koje u zadnje vreme želim da kupim povoljnije. Hvala što ste gledali ovaj video, nadam se da vam je bio zanimljiv. Dimenzije ove tašne ću vam staviti u opisu videa, isto tako i stranice na kojima ja obično kupujem ovako malo povoljnije brendirane stvari. Hvala.